Evo nas na izlazu iz Beograda. Sjajan put, 7-8 traka i na ulazu i na izlazu i više od 7-8. Ima 15 u oba smera. Eto, vidimo da su ljudi koji vode grad Beograd poslušali naše molbe da se naprave dobri putevi koji vode na izlazu iz Beograda. Jednog dana kada se obnovi Dušanovo carstvo, ljudi će masovno da napuštaju velike gradove kao što je Beograd. Evo, pogledajte kako je to sve u fullu napravljeno u Los Angelesu. Tako da će ljudi masovno da napuštaju Beograd i da se sele na selo. Evo, vidite, sve je sređen, sve je spremno za taj trenutak kada obnovimo teokratsku državu. Evo, pozdravlja nas veliki pristalica cara Dušana. Dakle, ovde će ljudi uskoro masovno da napuštaju. A Beograd i velike gradove, svaka čast onima koji vode Beograd i uređuju puteve, što su uslišili našu molbu, a mi odosmo na selo. A ovi što su u gradu, uskoro će da vam se priključe. Pozdrav!